i dobrodošli u Međunarodni naučni centar za istraživanje Teslinog nasljeđa Beograd, Moskva, Novosibirsk. Kažu da slučajnosti nema i zaista ih nema, ne samo u kosmosu, nema ih i na Zemlji, ko mi to da tumači. Kada smo se profesor dr. Svetozar Radišić i ja dogovarali sad i kog datuma ćemo raditi prezentaciju njegove knjige, Ratove nije moguće dobiti, o tome je Tesla puno pisao. I tako nekako ispade da je to 9. juli. Znate da se Tesla rodio u ponoć sa 9. na 10. juli, pa smo sad malo prerazgovarali. Da li bi vi svi došli da smo mi organizovali da je to ponoć? Ja mislim da bi. Tako da je moguće, neću zaboraviti to. Za sljedeću godinu da mi to napravimo negde neku dobru feštu, stvarno u ponoć kada se on i izrodio. Ponoć je kada je bila velika oluja i rodilo se dete oluje. Vi znate, godinu dana pre toga njegov otac Prota Milutin je pisao o neobičnoj pojavi u prirodi, koja je bila slična pojavi na nebu pre nego što se rodio Isus Hristos. To je zabeležio njegov otac. A naš Tesla, najveći naučnik naše civilizacije, Božje darovanje civilizaciji kroz um jednog Srbina, ne treba se ustručavati, i to tako baš i naglasiti, i to tako i reći. Naš ponos, kako bi rekao Milutin Milanković, nebeski znak za Srbe. Pa evo, u ime Nikole Tesle, u ime najbriljantnijeg uma koji je ikada hodao planetom, eto večeras počinje naše svečano obeležavanje, mi nikad ne kažemo proslava, svečano obeležavanje 163. Teslinog rođendana, sutra je 10. juli, ako budete u prilici, ako budete mogli, dođite i sutra u 19. časova. Biće i hor i gusle, vi znate da je Tesla voleo gusle, da su ga dovodile skoro do suza, a biće mali, kako da kažem, umetnički program, nešto ćemo reći o Tesli, ponovo ćemo ga spomenuti. Hvala vam što ste došli. Još samo da kažem, redovni profesor Međunarodnog naučnog centra uvek mora da se nasmeje, a tu je i drugi redovni profesor, samo se ovde sakrio u ćošak. Samo što je ono otvrno redovni profesor. redovni profesor dr. Svetozar Radišić i redovni profesor dr. Dejan Raković, evo ga ovde u ćošak. Divna, pre svega čoveka, a onda sve ostalo, i titule, i knjige, i predavanja, i tako dalje. Rekla sam, redovni profesori Međunarodnog naučnog centra, doći ćemo mi i do Akademije Nikola Tesla, da će Bog. Ešte, još jedan put hvala. Hvala mi je palo na pamet, kada počnemo u 19.00, neka sekunda bude kasnija, da se setim onoga Serža Moskovicija kada je rekao nemamo vremena da imamo vremena. Pa trebamo da se potrudimo da kratko vreme kažemo što više, a drugo i Kober strašni je rekao, vi znate ko je Kober strašni rekao, je vreme za razmišljanje isteklo. Te dve stvari su jako važne za početak. Meni je prilika, verujte, da budete ovo slušali, možda sam i na najgrubi način prezentovao, najgrubi u smislu kako je to ja radim. Vi znate da kada predem nešto, onda to... Samo sekundu da se smeste pa da bude zvinjeno, da prođe sve kako treba. Ovde narodno uči, ovde takva demokratija, svi ulaze kad izlaze kad pohoće, ali ja ću promeniti skoro bravo, bit će ključ. Tako da ovo bit će povojnički, ako je 7.00. I da vam kažem, ova znanja koja ovde dobijate, skoro besplatno, u stvari nije besplatno, 200 dinara dobrovoljni prilog, sredite, mi ćemo ovdje zahvali. Evo ga naš fotograf koji će sabrati taj dobrovoljni prilog. Evo vidite da smo se malo i osvežili, okrećili i tako dalje. Da vam bude lepo i prijatno u ovom našem prostoru.
A mi se evo javno izvinjamo. A samo da znate, još kad se više neće javljati, a vi pazite šta vam kako se to... Ne, nema šamara, pa je dobro. Da vam kažem, znači ja obično, kada govorim, budete opušteno, bez nekakvih posebnih formalnosti, a sad će biti malo, ajde kažem, grublje, jer ću se osloniti na slajdove. Znate da je rekao koristim slajdove i protiv toga sam u načelu i protiv razloga što odlači pažnju. Ali ova tema je specifična i volio bih da posle ovog susreta što više saznate, znači što više znate o jednoj temi koja je tema svih nas, a pritom, naravno, svi bismo voleli da, da nije naša tema. I svi bežimo od rata, govorimo univerzalnom čovjeku, svi bi želeli da ta reč ne postoji, a kamoli da se ratuje, međutim, mi ne živimo u takvom svetu, mi živimo na planeti rata. Znači, ovo je planeta koja može slobodno se kaže planeta rata. I kako nikad ne prestaju ratove, onda je prilika da iz moje knjige koje sam ja koje ovde predstavljam, saznate zašto smatram da su ratovi neminovnost, znači da je nemoguće da ne ratujemo. I šta to uzroci ratova? Prošao sam 40 godina vojne karijere, sjajno uslovno rečeno 40 godina zvanično. I sve vreme sam imao funkcije koje su imale veze sa ratom. A pritom živeo u vremenu ratova. Ne samo što je moj otac bio ratnik, pa predno tu atmosferu u porodicu, to smo stalno pričali prvo u drugom svjetskom ratu, pa onda otišao u vojnu akademiju, pa smo pričali o ratu, pa sve škole koje sam završio su imale veze sa ratom. Ali onda smo ušli u nove ratove i eto, dosta proveli vremena u njima i onda zapravo smo shvatili da je naš narod, ne svaki narod na planeti, svakako ne oni koji su na Madagaskaru ili Eskimi, oni nisu toliko vezani za ratove, ali mnogi narodi sveta su vezani za ratove, a mi smo specifični u toliko što dugo ratujemo. Znači, dugo ratujemo i posebno u poslednje vreme, kada kažem u poslednje vreme, mislim na 20. vek i evo početak 21. veka, mi nismo izašli iz rata, a ja ću večeras govoriti o tome šta su to zapravo ratovi i zašto mi ratujemo. Nisam očekivao ove efekte, to kod mene nema kod kuće. Ovo je važno da znate da je ovo knjiga o univerzalnom čovjeku, što znači kad govorimo o ratu, ne mislim samo o Srbima. Znači, ratu je univerzalni čovjek. I prvo ću pročitati stav, a onda ću protumačiti i reći šta mislim o njemu. Naravno, ovo ne bih morao ni da objašnjam, u principu tako rade svi koji imaju slajdove, ali ovo će biti prilika da vam kažem šta mislim o tome. Nije mi se jednom dogodilo da mislim isto što i moj sagovornik, a već neko vreme imam utisak da mislim ono što misli najveći deo čovečanstva. Na toj istini zasniva. Ja smatram zaista da smo došli u situaciju da na neki način čitamo jedni drugima misli, i nekoliko knjiga sam napisao Moći misli, pa je važno i za ovu tematiku, jer ja smatram da mnogi ljudi ovo misle što i ja. Vidjet ćete vi koliko ste saglasni sa ovim, o čemu ću ja govoriti, a ja sam pritom doktorirao teoriju ratova. Znači, zamislite da nisam uspeo da pobegnem od univerzalnog znanja ili znanja običnog čoveka, jer vi o ratu mislite ovo o čemu ću ja govoriti. Samo što ćete imati možda i neke nove informacije koje niste do sada znali. Drevni san o miru, svetom bratstvu i slobodi od večnih zala života nije ostvaren, ja to posjedujem u blistave mašine. Evo vidite, šta se događa kroz ljudski rod? Došli smo dotle da
da smo mnogo tehnički i tehnološki napredovali, a ni ništa od ovih snova. Znači, nema mira, nema svetskog bratstva, nema slobode i niko na ovoj planeti nije slobodan. Što je zanimljivo, ja sam pričao i ranije u svojim predavanjima, čovek je uspeo da sve zarobi. I Birke je doveo do Saksija i Jardiniera, a životinje je stavio u različite rezervate i zoološke vrtove i jednostavno niko više nije slobodan. O čoveku i njegovoj slobodi da ne govorimo, jer smo mislili o nekakvoj vrsti rezervata. Pomoći ću vam da saznate koliko je misao moćna, ali neću misliti umesto vas, to je jako važno, čovek nije da piše. Nikad neću misliti umesto vas. I kad budete čitali knjigu, ona će biti namenjena vama u smislu da razmislite o tome što ste pročitali. I da vidite koliko je istina. Da sebe postavite prema stvarnosti i da se na neki način odredite prema fenomenu rata. Zato što svaki čovjek može nešto da uradi. Ne može da uradi ništa sa drugim ljudima i ne može uticati na druge ljude, ali može kod sebe da promeni. I vidjet ćete, kad budete čitali tu knjigu, da imate mogućnost da promeni sebe. Ne želim da vam oduzem vašu najveću moć, a to su misli. Sada ćemo antiratno misliti, pored odbornosti ljudi. Gledat ćemo zajedno zašto živimo na planeti rata. To sve pišu u knjizi. A ja samo kradem delove te knjige ovo večeras. Znači, ja sam rekao, rekao sam u prilici da na ovaj način nastupim, ali vidjet ćete. Evo sad recimo ovaj sajt je jako, ovaj slajd je jako. Jezuitski general, mason 33. stepena, Albert Pike, je prema mnogim još uvek dostupnim izvorima detaljno razradio tri svetska rata. Rođen je 29. decembra 1809. u Bostonu, studirao je na Harvardu, unapređen je u čin generalu armije i konfederacije, po svemu sudeći bio je Lawson koji je osnovao mafiju 1860. godine. 1869. godine postoje glavni vođa i uključ planu. Glavni se taj čoveka tog taj tip čoveka koji je prorekao, ajde kažem, na neki način uticao na to da imamo iza sebe dva svetska rata, a da sve vreme razmišljamo o trećem svetskom ratu, zato što se ukazuje na to da nismo uspeli da se izbobeljamo iz njegove priče. Sada je postavljeno pitanje da li je moguće da jedan čovek to kaže, da nema pretpostavljanje, da nije dobio zadatak da to saopšti. On je jednostavno u jednom čuvenom pismu to napisao. I sada mi mislimo na Pajka od njegovih godina pa na ovom. Prvi svetski rat, on je napisao, mora da se izvede tako da se omogući iluminatima da zbace moć carske Rusije i naprave put vrđave ateističkog komunizma. Ko zna malo više istoriju, vidjet će da se to i dogodilo. Drugi svetski rat, mora da bude izveden tako da nacizam bude iskorenjen do kraja, a da politički cionizam bude dovoljno jak da stvori suverenu državu Izrael u Palestini. Se dogodilo? Jeste. Treći svetski rat je izazvan podstrekavanjem odnosom cionističkih lidera i lidera islamskog sveta, mora da se razvija tako da se ta dva sveta potpuno unište fizički, moralno, duhovno, jedno. Nastaće razočarenje u hrišćanstvo i polno svetlo za univerzalno ispoljavanje čiste doktrine Lucifera. Jer se to događa?
Da li možemo da razmišljamo ove kretanja islamskog sveta i ovo što se događa u Evropi danas iz ovog, iz ove vizure, naravno, zato što sad još uvek ne znamo otkud tolike emigracije, kretanja, otkud to u Evropi, kako reaguje Evropa na to, zašto se ne snalazi, ko je to izazvao, kako tu mi ništa praktično, zvanično ne znamo. Pa nas onda sumnja vodi i dotle da mislimo da su nam i vlasti umešane u to i da su administracije širom Evrope, pa i svetske administracije najvažnije umešane u ovo što se događa. Ovo razočaranje u hrišćanstvu je isto proces u kome se mi nalazimo. Dakle, ovo pitanje Lucifera, Ahrimana, satanizma, je sve vreme prisutno. Vi znate kako je izgledalo ono otvaranje čuvenog tunela u Švajcarskoj, koliko je tamo bilo satanističkih ili ajde luciferskih simbola, pa ne samo to, nego otvaranja svetskih prvenstava, olimpijada, znači prosto ne možete da verujete čime se bavi to neko ko pokreće takve procese koje mi se mi nalazimo. A mi naravno, pošto nismo učeni, gde ćete to da učite? Ovakvi skupovi su vrlo čudni, verujte da je malo mesta gde možete da čujete recimo ovakvu temu, zato što ni jedan zvaničnik nigde na planeti neće reći ovo što ćete večeras čuti. Nikad ovo nećete čuti. Zato što se svi plaše za svoje fotelje, za svoje mesta i ne žele da provociraju sistem, a sistem je taj koji je zapravo suština svih naših problema. Ja ću da, koji dan, u stvari, to sve zavisi od Mirka, pošto se obeća u juli i augustu, da će održati tri predavanja. Jedan sam rekao o klasifikaciji rasova, ovo sam rekao i jedan o tome kako je moguće uticati na... Ne, tri za dva meseca. Ovaj, da, nas dvoje se iznači uvijek oko toga. Idemo dalje. Uništavanje granica. Ona meni toliko simpatična da ja moram ovako misli. Kako god oni snimali, ljudi koji snimaju. I kako to ide na ozbiljna mesta, ovo malo. Moram da se šalimo. Uništavanje granica je denacifikacijom. Moguće je staviti čovečanstvo pod potpunu kontrolu. Tada svaki čovek ostaje bez prošlosti i korena. Nesvestan istorije i genetike. Nestaju uzroci ratove. Vidite kako može da nestane uzrok rata? Samo zaglupiš narod. Samo ga staviš pod potpunu kontrolu. Samo uradiš ono što se sada događa na ovoj planeti. Jer vi vidite šta radi veliki brat, kako mi po znacima navode zovemo one koji kontrolišu sve. Oni su negde, ajde ja kad sam pisao knjigu Nestanak velikog brata 2012. objavljen je 2005. 2005. znači 7 godina ranije sam govorio o tome kako u Londonu i koliko ima u Londonu kamera. Tada je bilo nekoliko hiljada kamera u Londonu. Vi možete zamisliti koliko je sad kamera, koje su to stotine, hiljade i milioni kamera. Kuda su kamere? Ima tačno zašto, gde su raspoložene, na koje smo pristali, na koje nismo pristali, kojima se čudimo. Ali zapravo idemo ka potpunoj kontroli, da ne pričamo o mobilnim telefonima, znači da ne pričamo o mogućnosti da se svakog momenta zna ko se gde nalazi, ali i ko šta govori. Pa do te mere sistemi pod onog čuvenog sistema zver, u Briselu je isto u sistemu potpune kontrole ljudi. Dakle, ne samo šta govori, nego već se može projektovati naša misla kao što se to radi u sistemu CIGIN i tako dalje. U svakom slučaju dolazimo do jedne situacije o kojoj je govorio Aldous Huxley, kada je rekao da ćemo dobijati tablete i kad popijemo tu tabletu, bit će nam lepo i prihvatit ćemo najveće ropstvo koje je moguće. A mislim,
sada u medicinskom sistemu više ne znamo ni šta dobijamo, ni kakve tablete, ako dobijemo cele čaršafe, ja se čekuju jednoj radnoj emisiji na Sorboni, proći to jedan čaršaf, kad je pilot trebalo popije neki lek, a unutra piše da izaziva suicidne reakcije. Možete zamisliti pilota koji pije lek, a pritom ovaj, želi da se ubije, a vozi oci, ali prevozi kako oni lete, lete naši kapetani duge provide. Čini se da je to dobro za budućnost čovjekovog roda, to da nestaju uzroci ratova, kako da ratujete. Oni će, oni će nas dovesti do toga, to verovatno znate, ali ako ne znate da znate da je, da je to već zamišljeno, da se svima oduzme oružje. E sad ako se oduzme svima oružje, sad je pod kontrolom. U zadnje 2-3 godine se sve vreme popisuje ko šta ima, ono puške, pištolje, šta znam, zna se za svako sad sredstvo, a pre recimo 20-30 godina smo bili naoružani do zuba. Ja sam pomogao jednom čoveku da smesti svoje bombe, ali regularno. Da ne misli da sam učestvovao u nekom. Znači da te bombe koje su mu bile višak je predao i stavio sam u sistem bezbednosti da ne odgovara za ono što je donao. Mislim da to kad nas razoružuje do kraja, dolazi do one situacije da će moći da nam rade šta hoće. E to je sad, nemaš više nikakvog načina da reaguješ. Mi sad već u velikim sistemima, poput recimo telefona, pošte i šta znam, nemate nikakve šanse ako vam nešto naplate da u tom sistemu povratite novac kako god. Oni zamisle da ste nešto pogrešili, vi ćete kažnjeni, a nećete imati kome da se žalite jer su nedodirljivi njihovi direktori, tako da ne može nikako dođeti. To važi za svakoga. Mi su često ljudi govorili, kako sam ja u vojsci, kad bi mogu možda nešto da kažem načelniku generalštaba. Ja sam bio na funkciji pomoćnika načelnika generalštaba za strategije i doktrine i svaki dan se vidimo, a on kaže recimo, Svetozare, kad god hoćeš možeš da uđeš kod mene, ali kad ja trebam da uđem unutra, tamo sedi neki zastavnik koji kaže da načelnik je trenutno zauzet. Onda sad je na ovoj aktivnosti, sad je na ovoj. Znači onda kad treba i kad možeš da uđeš unutra, baš nije lako ući. A pritom sam udaljen 8 metara moje kancelarije od njega. Znači, nije tako lako doći do toga da rešavaš probleme, a posebno, kažem, bit će to sve teže. Ishod je potpuno poslušnost, bez nesaglasija, svi ćemo raditi ono što nam se kaže, jedna zastava, jedna himna, jedan faktor. Jedan na to u Americi već imate. Kogod je malo duže proveo vremena tamo, zna da počinju časovi sa himnama. Naravno, ja ne znam, evo, čovjek iz Kanade došao, ali ja znam da za situaciju mojih prijatelja koji su išli da studiraju tamo i počinjaju se časovi sa himnom. Zastave su svuda, a da ne pričamo o tome da se može desiti u toku dana da se odsvira himna u sred belog dana i da morate da stanete mirno. On mi, Josipa Broza, kad smo ispraćali 10 godina posle smrti, ono kad 3 sata valjda i 5 minuta i 15. U stvari, jezuitsko-vavilonsko-mormonska elita naumila je da sistem uredi na osnovu socijalne države. Navodno, oni koji budu poslušni i određeni svetskoj vladi bit će nagrađeni sredstvima za život. Oni koji budu buntovni jednostavno će biti gladni i proglašeni za odmetnike, pa će tako biti i slobodno mesta za svakog ko želi da ih odstrani, izoluje i ljubi. Oružje u privatnom vlasništvu će biti zabranjeno, sam pravo sad govorio. Dakle, pazite, ako se vi pobunite, onda ste zaista u velikom problemu. Nije dozvoljen bunt. I ja mislim da već danas, u ovom vremenu u kojem se mi nalazimo,
bunt nije dozvoljen. Jeste na specifičan način. Se sećate vremena Slobodana Miloševića kada je moglo da se izađe na ulice u šerpe, lonce i poklopce i da policija stoji kao kordon između. I onda vi policiji dođete pa ih pipete i dodirujete i pričajte kako su oni vaše, a ne režima i tako dalje. Ali vi mislite da to moguće sad uraditi? Ne, svakako nije moguće. Ali da je dopušteno da se šeta ulicama, jeste. Ali vi ne možete ništa da uradite time što se šetate. Zato što je taj sistem završen u međuvremenu. Mnogo smo naučili od zapada onog momenta kada smo postali okupirani. A to je 2000. godine u novembru mesecu. Većina ljudi reaguje s nevericom i skepticizmom prema ovoj temi, nesvesni toga da već imaju ispravne odgovore. Da bi pravovremeno i na pravi način reagovali na medije i institucije. Ono što većina ljudi veruje jeste da je javno mnjenje u stvarnosti pažljivo izgrađen i dizajniran propagandni scenario, ne bi li se izazvalo željeno ponašanje ili odgovor javnosti. Ja mislim da to ne treba tumačiti, samo treba da gledate televiziju. Idete sa jednog kanala na drugi i vidjet ćete da ništa nećete vidjeti. Dakle, nemate ni jednu emisiju koja će vas privući, imate velik problem oko toga da izaberete emisiju od 50-100 kanala i izaberete nešto što vas zanima. Zato što već smo došli u situaciju da ćete izabrati pre da gledate sport ili možda neke reality, jer ovamo na drugim kanalima imate direktno ispiranje mozga. Ovamo pustite mozak na isplašu i ne morate da mislite ništa. Luciferijanci i akrimanovci. Ja ih razlikujem. Vidite, luciferijanci i akrimanovci nisu isti. Ovi luciferijanci su vezani za religiju, a akrimanovci su više u masoneriji. Ne zna se ko koga laže tu. Koji podržavaju globalizam, uspjeli su da stvore potpunu smutnju i da toliko izlude ruđu, da sada sumnje u sve. Sumnje je potisnula veru. To je sasvim prirodno, budući da su masoni laž uveli u svoju teoriju, lažno se predstavljaju, javno lažu, a tajno, obično noću se dogovaraju, čak i u svojim protokolima predvideli su laganje sopstvenog članstva do određenog nivoa. Verujte, ovo sve od reči do reči, mogli biste ovako i bez tumačenja, ali ja ću vam reći najbolje. Suprotnost vere je skepsa, odnosno sumnja. Kad dođete u situaciju da u sve sumnjate, više nema vere. Vi ne verujete ni u šta, ne verujete ni ono što ste učili u školi, ne verujete ni svojim roditeljima, ne verujete ni sredstvima informisanja. Nikome više ne verujete, zato što su vas mnogo puta slagali. Ali ovde je reč o laži koja je umrežena, znači već je ugrađena u sistem. Ono što je meni, kada sam istraživao teoriju ratovanja od početka, još pre možda 30. godina, kada sam prvi put naišao na knjige Gracijana Baltazara, ja sam vidio da je moguće da vi ceo svoj, to mi to zovemo latinska laž, znači latini laž, tako se kod nas kaže, to ne znači da latini misle da lažu. Ne, mi mislimo da ono lažu. Ali sad je što se u tome što u njegovim knjigama piše kako da se laže. Znači piše šta treba da, kako da se ponašate. Kada smo ulazili u ovaj rat, recimo 1991. Ja sam tada bio u kabinetu saveznog sekretara za narodnu odbranu. Zamenik saveznog sekretara je bio admiral Brovet. Imao sam u ruci knjigu koja se zvala, sad pokušam da setim, znam da je Terzić napisao, ali knjiga koja je istorijska i govori o tome kako su naši se ponašali u nekim skupovima u kontaktima sa Hrvatima. Tetiću se za kako se zove. Dakle, u toj knjizi je između ostalog pisao ovako da su Hrvati se dogovarali da ono što govore u Beogradu da
da to ne misle. Znači, jedno će govoriti u Beogradu i da znaju da je to za javnost, ali kad dođu kući, onda će oni govoriti ono što stvarno misle. I to je pisalo po njih. To je jedan čuveni katekizis. Postoji, ne znam, znate, postoji jevrijski katekizis, postoji i hrvatski katekizis. Ja sam hrvatski i video, jevrijski sam pročitao. Ali taj hrvatski sam video kad su došli iz Zagreba naši ljudi, te, na primer, primer tih katekizisa su zanimljivi. Ako jevrej u javnom prevozu čuje da neko govori protiv vjere jevreja, on je dužan da nešto preduzme, bilo šta. Ili da vrišti, ili da peva, ili da kašlje. Znači, ako treba da padne u nesvijest, samo mora da prekine taj razgovor, antijevrejski, uslovno rečeno, razgovor. A ovo sam iz ovog katekizista hrvatskog zapamtio, da su učili decu da stavljaju šibice u srpska vrata, znači vi dođete pred svoj stan i sad treba da uđete unutra, a pun vam je šibica i ne možete gurnete ključ unutra, osjećate se nelagodno pred svojim stanom, znači prosto su smislili načine na koji način da utiču. Ali ovde gdje govorimo o lažima, znači ovo su već neke praktične stvari, dakle učeni su da lažu, a najveći biser što su njihove vođe, i to ne, najpoznatiji u svetu, najviše pričao o srpskim lažima. Ako ste bili u prilici od početka rata, pa ovi iz Evropske unije, članovi one trojne komisije, svi ostali su sve vreme pričali, Oven i slični, pričali kako Srbi neprestano lažu. Znači one koji imaju laž u građanski sistem. Korporativnim delom mondijalizma dominiraju međunarodni bankari, naftaši, farmaceutski karteli i druge velike multinacionalne korporacije. Kraljevska porodica u Engleskoj, odnosno kraljica Elizabeta II. I dom Windsora su visoko kotirani u oligarhiji. Budući da kontrolišu gornje slojeve stvaralaca svetskog poretka. Takozvani nervni centar donošenja odluka se nalazi u Londonu, u Bazelu i Briselu. Organizacija Ujedinjenih nacija na osnovu agende za mir zajedno sa svim agencijama koje rade pod njenim okriljem, kao što su Svetska zdravstvena organizacija i Međunarodni monetarni fond imaju posebno značajno. Ja sam sad samo naveo neke institucije koje stvaraju sada svet, znači od koje mi zavisimo. Kojih smo mi zapravo neprestano u ratu, jer oni ostvaraju svoje ciljeve kroz ratove. Između otog stvaraju onu poznatu zlatnu milijardu. Ali ovde što je zanimljivo, prokomentarisite da agenda za mir Ujedinjenih nacija, vi ne možete da verujete da su dobili svi zadatke po agendi za mir i da naše nevladine organizacije imaju zadatak. Znači, da li to vladari ne zna, da li administracija toliko ne zna, da li niko ne zna. Mislim, verujte da se nekad zapitam, čak i u vojci je bilo, kad Rotary klub organizuje prvenstvo Vojske Jugoslavije u Padobranstvu u Pančevu, ja ih pitam, a šta ste vi dali za uzvrat, a oni uopšte ne znaju ni ko je Rotary klub. Znači, svi imaju nekakve zadatke, a mi ne znamo ko stoji za toga, zašto to rade. Ja mislim da su mnogi u nevladinim organizacijama potpuno nevini, jer im niko nije rekao šta rade i pritom im, što bi rekli, dve ovce sisaju i vlast našu ili i vladu, a navodno su nevladine organizacije. Vrlo opasno sve kome živi. Svetska zdravstvena organizacija sve radi samo za zdravlje, ne radi. Mnogi, mi za vreme rata smo dobijali čak i lekove kojima za par dana ističe rok, na primjer pošaljeno iz Sjedinjenih Američkih Država lekove, dobijemo lekove posle 5 dana, a 2 dana je istekao rok i pritom je to onda hemikalija koja je otrov i trebamo mi da je negde smestimo u svoje, naravno u svoj prostor ili u svoju zemlju, a oni se oslobode i navodno su humanitarni. Humani su prema nama. Takve stvari su radili.
Međunarodni monetarni fond, ja sam dao kao glavni urednik vojnog dela nagradu Pierre Marie Galoy za tekst o Međunarodnom monetarnom fondu. Da su pročitali taj tekst naši vladari, nikad ne bi sarađivali sa njima, a oni se hvale kako sarađuju sa Međunarodnim monetarnim fondom. Znači, prosto ne možete da verujete da ili toliko ne znaju, ili da su svi uključeni u tako nešto što je opasno po ljudski rod. Lideri najsnažnijih industrijskih zemalja, poput Sjedinjenih Država, Engleske, Nemačke, Italije, Australije, Novog Zelanda, članice G8 i G20, vlašteni i potpuno kooperativni učesnici svetske zavere. U 21. veku stepen kontrole stanovništva toliko napredeo da su čak pojedinačno i neprikriveno izabrali premijere ili predsjednike država poput marionetskih predvodnika Engleske, Nemačke, Francuske, Italije, Sjedinjenih Država. Ni jedan vladar sad na svetu nije izabran onako kako bi narod to želeo da uradi. Sistem za izbore uopšte nema veze sa narodom i kad neko pomisli da je izabrao svog vođu, on je sigurno pogrešio. Zato što je to jedan razrađen sistem u kome se svi biraju od strane ovih dominantnih, što bi rekli, iz tog korporativnog sistema. Ovde moram da kažem isto jedan biser, ja mislim da sam ovde to spominjao, kada se završio vojnu karijeru, onda su neki ruski novinari sa radio, televizije, Moskva pitali me da li hoću da se rađem, da dam ponekad neku izjavu, jer eto, saznali su za mene da sam bio portparol vojske u Slaviji. Ja pristam. I sjećam se da sam bio u VMA, sedeo na grupi, čekao sam nešto da neko izađe iz VMA i pozove me jedan novinar, taj novinar, i kaže idete uživo, trebate da mi odgovorite na pitanje, kaže u dnevniku ste u redu. I on meni kaže, a počeo je rat u Libiji, još je bio živ Gadafi. Kaže, gospodine Radišiću, šta mislite kada će prestati rat u Libiji? Ja kažem, kad budu izabrali Borisa Tadića za premijera. Kaže, da niste pogrešili? Kaže, ne, nisam. Znači, oni će izabrati nekog poput Borisa Tadića. I obično to bude neko koga postavlja CIA. I verujte, da se tačno posle toga, znači, ubili su ga Dakija, završio se rat, tek kad su postavili čoveka koji je radio u CIA, ni manje ni više, radio u CIA. A mi ne znamo, recimo, da su naši otporovci, ovi koji su 2000. godine uspeli da dodaju, da kažem, ovu vlast promene, kako god mislili o toj vlasti, ja bolje ne pričam, jer ne želim da se bavim politikom, samo govorim podatke. Znači, otporovci su imali kao svog predvodnika čoveka Šarpa iz CIA. I na osnovu njegove knjige su napravili takozvane Plišanu revoluciju i učestvovali u 30 zemalja na planeti u tim Prištinskim revolucijama i čak su učestvovali i u Ukrajini i sve tamo u arapskim zemljama, ono čudno, čuveno, a i čudno to arapsko proleće. U svakom slučaju, treba znati da su svi koji su izabrali za, dakle što mi čudimo, kako može da bude predsednik, recimo, Sjedinjenih Država, neki čudak. A pritom imaju velike mogućnosti da imaju kvalitetne kadrove, to važi isto za Clintona i njegovu suprugu i tako. Prosto ne možete veriti tako velike, sjajne države koje imaju izvanredan i sistem i narod, da oni izaberu neke čudake da ih predvodi, ili imate takve neke ljude koji su bili premijeri Italije, jer treba pričati o Berlusconiju ili recimo sadašnjem ovome predsjedniku, ovo Macronu i slično. Sve to čudaci da kojima se odmah zna u napred da nešto nije u redu sa njima i da rade stvari koje nisu podobne normalnom čoveku.
američki naučnik i publicista Steve Jones tvrdi da postoje mnogo načina za smanjenje broja stanovnika koji se po svemu sudeći već sprovode. Tri glavna su neodrživ i eksploatatorski međunarodni razvoj, što dovodi do gladi i pomora minimum 40 miliona ljudi godišnje, zatim raspirivanje ratova u kojima stradaju milioni ljudi i na kraju stvaranje i širenje infektivnih bolesti poput SIDA, ebole, ptičijeg i svinjskog gripa, SARS-a, Zike i dalje. I izazivanje pandemija neviđenih razmera. On kaže da su ostale metode, spadaju promjena klime, razvoj nuklearnog, hemijskog, biološkog oružja, zagađivanje hrane i vode, puštanje u promet smrtonosnih lekova, alkohola, duvana, psihotropskih sredstava, promovisanje pedofilije, incesta, narkotika, zatim prisilna sterilizacija i neću dalje da čitam, sve ste sve došli. To je u knjizi sve napisano šta radi. Mi se sad nešto pitam, je li ovo hemikrac, je li ovo bar, da li je moguće da nam to radi? Znači, definitivno sve to rade. Ko to radi? Znači, čak i ko to radi? Znaju se čak i imena i prezimena tih ljudi. Ja sam to pisao u svojoj knjizi, njihovi imena i prezimena. Ali smo mi došli dotle da smo svi nemoćni. Znači, kako ćemo mi biti moćni ako nam sistem nije moćan? Kako ćemo mi biti moćni ako nam država nije moćna? Kako ćemo biti moćni ako nam odbrambeni sistem ili tako dalje? Znači, sve ono što bi trebalo nam zaštiti, neko da brine o nama, jer mi smo univerzalni čovjek, obični ljudi. Nije na nama. Ako imate zračenje svuda oko nas, ako ja recimo od knjiga neokortikalni rad pa na ovom, pazite, to je 99. godine, ovo je 2019. 20 godina govorimo o zračenjima. Pritom sam tako neka, uslovno rečeno, taj završio primjenju elektroniku, znao sam za te frekvencije još 1970. I pratio sve te stvari. Dakle, vi ne možete verujete da recimo imate toliko antenskih sistema u naseljenim mestima, a da niko nikad nije rekao od zvaničnika, ne govorimo o njima, ja znam mnogo ljudi koji su čak i pravili neutralizatore, koji su pronalazači, koji su pisali i vladarima i vlastima i vladi i predsjednicima i nema kome nisu, gdje god su znali. Upozoravali, objavljivali, pisali, govorili, ne, niko nije reagovao, nijedno makar da kaže to nije istina. Poželim, kao što sam opet, ja sve govorim kroz svoj život, poželim da mi neko kaže da recimo knjiga Neokortikalni rat utjecaj na ljudski mozak je neistina. Da ona ne postoji. Da je neistinito da zračenje veštačko utjecaj na čovjeka. Kada znam, kao svaki čovjek koji se bavi istraživanjima te oblasti, da svaka frekvencija, koja u frekventnom opsegu, na kome funkcioniše naš organizam, utiče na organizam. Ja uopšte sad ne govorim da je pozitivno ili negativno. Dakle, ne može da vam radi mozak između 0,5 Hz i recimo 500 Hz ili 50 Hz u tom osnovnom opsegu, a da ne utiče ta frekvencija na mozak. To je nemoguće, to je fizika, to nije metafizika, to nije nešto zamišljeno. To je čista fizika. E, ako imate takve uređaje i pustite da se oni prodaju i da to ljudi mogu sa tim da rade nešto, a da niko ne reaguje na to i da niko ne kaže, da su sad recimo eto, neki Radišići slični izmišljaju takve stvari, jer to je neistina da veštačka zračenja utiču na čovjeka. Prirodna zračenja, po mojoj, ja sad govorim o analogiji, ništa nemam. Ja na moju nesreću nemam ni jedan uređaj. Samo se družim sa ljudima koji imaju uređaje
i moram da im verujem i u suštini nijedno istraživanje nisam napravio. Ali po analogiji, to je najbolja moguća i najistinitija metoda. Po analogiji zaključujem da sve što je veštačko nije za čoveka. Sve što je čovek napravio je za istraživanje i to prethodno istraživanje. Dakle, ne bi smeo niko da je upotrebi jedan uređaj da pritom ne zna kako će on uticati na biljke, životinje, insekte i ljude. Ako to ne uradi, znači pre, kao što su morali za atomsku energiju da je prvo istraže, pa onda da upotrebe. U koje god, a vidite kako čovjek kad nešto izmisli novo normalno radi protiv sebe. Jasno je da osvajanje preostalih planetarnih resursa ulazi u završnu fazu. Čini se da je strpljenje Sjedinjenih Država doskoro najveće sile sveta na izmaku i da u svom pohodu na istok imaju sve manje sigurnih i iskrenih saveznika. Ukazivanje na terorizam kao svetski hit samo podseća na nesigurnost i vapaj u pomoć. Sjedinjene Države idu ka istoku. A treba nekom to objašnjavati. Postoje procesi kao što je širenje NATO-a, širenje Evropske unije, širenje Zapada. Gde će da se šire? Oni su već opljačkali, uslovno rečeno, Južnu Ameriku, opljačkali su Afriku, Evropa je pod njihovom kontrolom, njihov kontinent je pod kontrolom, jedino što još nije od resursa osvojeno je na istoku. I zato je ovo borba za osvajanje istoka. Ovo što ne mogu lako da pređu naš prostor je njihov veliki problem i zbog toga smo mi u sve umešane, jer mi zapravo nismo pokoreni do kraja. Oni nazovu Mala Rusija i veliki imaju problem kako da pređu preko Srbije i da odu na istok, jer smo mi ipak negde istorijski faktor, a i takvi kakvi smo. Uvek smo bili opasni za one koji hoće da nešto osvaju, pa eto tako, mentalitet i ono, genetski kod čine svoje. Večna borba među ljudima zasnovana je na opredeljenju i podele ljudi na dva tabora. Levo su ljudi koji ne veruju Boga, državu smatraju sredstvom represije, trpe porodicu i osnovi su njen protiv. Internacionalisti, odnosno globalisti, po opredelenju rade na ukidenju nacionalne samosvesti, protivnici su svake crkve, brak više podnose nego što odobravaju bračnu zajednicu. U krutim normama zakona vide opasnost za samovoljne aktivnosti i ispunjavanje želja. Protivnici su tradicionalnog morala, okrenuti isključivo budućnosti, favorizuju masovnu kulturu, ateizam vide kao jedinu osnovu nauke, uvažavaju samo sopstveni autoritet, uvek čuvaju nekakve tajne. Oni vladaju. Oni vladaju svetom, oni vladaju i Srbijom, oni su okupatori, a inače ta vrsta ljudi, internacionalisti, vidite, ja sam bio oficir komunista, a biti komunista znači biti internacionalista, pa ono čuveno internacionalno. I učili su me tako, nema Boga, crkve smo porušili odmah na vreme posle Drugog svetskog rata. I sve ovo što sam rekao za njih, to je istina. A vidite s druge strane koji su ovi desni. Desno su ljudi koji veruju u stvaraoca sveta, favorizuju sve oblike državne organizacije. Pristalicu su snažnom porodičnom života, neguju snažno osjećanje nacionalne pripadnosti, poštuju crkve. Pristalice su čvrste osnove bračnog života, drže do potomstva. Izraziti su legitimisti, poštuju tradicije, iz prošlosti crpe energiju za buduća pregnuća, uvažavaju nauku kao sredstvo napretka i skloni su i metafizičkim odgovorima. Pristalice su autoriteta, stvaraoci sveta, da nastupaju uvek otvoreno. Evo, to sam ja. A naspram mene su pederi. A jer su oni internacionalisti, znači oni su i proparboli, čak i u različite
ove forme. Dakle, definitivno pričamo o tome, o projektnom svetu živimo i sve vreme je ono, to je vreme incesta, vreme homoseksualizma, svih razvrata, kako mi doživljamo to mi desni. A mi desni nismo negativni. Oni nas proglašavaju negativnim, nismo mi negativni. Ali oni imaju u svojim rukama sredstva javnog informisanja i pričaju o nama i mi smo kao Srbi opasan narod za njih. Zato što smo ovo što su ovi desničari. Znači, arhetipski Srbi pripadaju ovom desnom boku. Nisu ateisti, verujući se ljudi, brinu o svojoj porodici, čuvaju svoje potomstvo, vole svoju tradiciju, vole svoju istoriju, ono koliko je znaju i tako dalje. Dakle, to je jako važan sukob svetski, ratni sukob u kome živimo. Tako da taj polaritet je zapravo u različitosti veoma, veoma opasan za sve. Taj kosmički kruk polaritet u kojem različiti često kontrastujući elementi jedan drugom upotpunjavaju spajanjem dovoljno da su budući sukob. Globalisti, levičari, na koji put osvajaju svet, jer u njihovom biću težnja ka ekspanziji i internacionalizaciji. Dakle, oni sve vreme rade na internacionalizaciji, naravno to je lepa reč, mislim, ja nemam ništa protiv toga, pripadam ljudima koji posmatraju sve, celu planetu, kao jedno i želim dobro svim ljudima sveta i kao što počinjem da volim prvo svoju decu, pa komšijsku, pa decu iz ulice, pa iz mog mesta, pa iz mog grada, znači pa iz Srbije, onda sa Balkana, iz Evrope, pa onda tako dalje. Sve dok planetu ne volim, znači volim i planetu. E, to je taj desni pristup životu. Prema tome, nas ne može niko da optuži da mi ne volimo, naprotiv, mi volimo, ali smo uvek u njihoj priči, oni nama sve etikete koje mogu da zakače rade. U pogledu na sve cijeljene države imaju više unutrašnjih problema i sve uslove za istiniti haos. Zato je Papa Jovan Pavle II. Zahteo da SAD prekinu terorizam, bombardovanje, kriminal i da ne izvanjuju pojedine nagrodice. Zamislite da on to radi. Znate da to Vojtila, ali to je radio na tome da napadnu naš narod i da ratuju sa FRJ, među ostalo. Ali dokle je to došlo, kad mora da kaže u razgovorima sa predsednicima SAD ovako nešto, da prestanu sa terorizmom. I pošto smo sve mi to, ajde kažem, već razjasnili zašto je bio taj 11. septembar 2000, šta se tamo dogodilo, zašto su izazvali to da borbu protiv terorizma ili pod fasadom tom karavanom terorizma osvajanje sveta, a isto tako su mikročipovanje uveli na mala vrata zbog rušenja ona dva tornja, odnosno bliznakinja, tako da taj svetski pristup, američki svetski pristup je zapravo nešto što mora da se prihvati tako da su američke države samo jedan od instrumenata, možda i glavni instrument, uz Veliku Britaniju za stvaranje novog svetskog poretka, u sve ovo što je Agenda za mir napisala, to su vam i sekte i mirotvorački pokreti, i nevladine organizacije, i čak i stranke, mnoge stranke političke su uključene u stvaranje novog svetskog poretka. Takav odnos prema svetu kvantitativnog, nezajažljivog, mamonističkog zapada nagoveštava neminovne ratove, bez obzira kakvi su međunarodni odnosi na ostale tri strane sveta. Ko je u najvećem problemu i kakav se ratni ishod na slučaje moguće zaključiti iz takozvane ocene Johana Ramatija iz Jeruzalemskog
ili sa Aleksom Instituta za odbranu zapada. Znači, ovo je vrlo zanimljivo što je rekao. Sjedinjene države sada imaju malo neprijatelja, mnogo neprijatnih partnera, znači malo partnera, koji traže prilike ne bi li poravnali račune, nemaju pravih prijatelja, a imaju opasne iluzije. E to, je, to su čak i po amerikanologiji Tomasa Molnara, to je suština. Takva zemlja je instrument za stvaranje novog svjetskog poretka i ne valja ni jedna varijanta. Njima se suprotstaviti, kažete za odnos prema Sjedinjenim Državama, da se ne zna da li je gore da im se suprotstaviš ili da im se pridružiš. Znači, obe varijante ne valja, obe varijante stradate. To je bio jedan, možda to znate, u istoriji. Sada opet pokušavam, znači, sa istoka kada je pošao na zapad, njihov najveći ratnik svih vremena, rekao je da dobre protivnike ubije sa slašću, a loše protivnike ubija sa gađenjem. E to tako liči i na ovo saradnju sa Sjedinjenim Državama. Raskošni ratni potencijali velikih sila uslovili su da savremeni ratovi ne liče na bilo koji prethodni. Najmoćnije vojske su zbog dometa oružja i pregnutih informacijih sistema u neprestanom dodiru. Zato poslednjih 30 godina još jedno pokuda na istok primenjuje totalni, svedimensionalni rat u kojem civilne institucije realizuju velik broj aktivnosti koje su ranije bile isključivo u vojnoj nadležnosti, a oružane snage izvode i takozvane civilne operacije. Najsnažnije zemlje su to postale militarizacijom svih segmenta društva. Dakle, jako važan fenomen u našim vremena. To je da mi očekujemo od vojske da nas brani. A vojska je zadužena samo za oružanu agresiju. I može samo da brani oružje. I sad zamislite Srbiju u kojoj imate oruženu silu koja nema veze sa silom. Znači, sve je samo nije sila. A ima oružje. Znači, imamo vojsku koja ima neko oružje. Sa tim oružjem ne mogu nikako da odbrani. Ni sebe, a kamoli celu državu i narod. Znači, s jedne strane imamo taj fenomen da ne shvatamo da je rat mnogo širi i da se rat događa u svim mogućim dimenzijama. Od informacijone sfere, tu imate različite vrste informacijskih ratova, mrežnih ratova, informatičkih ratova, medijskih ratova i tako dalje, pa imate ekonomsku sferu, pa tehnološku, pa religijsku, znači mnogo različitih dimenzija jednog istog rata. Sada je najzanimljivije da su stvarno i vojske počele da se bave i nekim civilnim operacijama i stvaraju, ajde kažem, zajedničke vežbe, a pritom zovu te operacije civilnim operacijama. Definitivno nikad u ratu nije bio bliže ovom fenomenu totalnog rata koji smo mi nekad učili kao praktično fizički rat, dakle, rat u kome se koriste sva moguća materijalna sredstva. Više se ne ratuje samo fizički, ratuje se i u fizičkoj sferi, u energijskoj sferi, dušeno i duhovnoj sferi. Dakle, ratuje se sve češće sveobuhvatni iz aspekta i prostora, energije, materije, informacija, trajanja, kretenja u sva tri ambijanta u mirnodopskom, konfliktnom i ratnom. U njima nema više viteštva, ništa nije sveto. U najnovim ratovima sve je dozvoljeno i sa stanovišta metode, na primjer obmane, ratne lukavstva, perfidije, džokir, scenarati. Meni je bilo zanimljivo kad sam čitao jedan dokument koji su napravili kopne vojska Sjedinjenih Država FM-105, u kome su učili komandante kako da lažu. Znači, kažu da komandanti imaju pravo da lažu. Onda direktor CIA je rekao da mogu da koriste i sveštenike i novinare kao obaveštene. Ja neću ovo sve da čitam, zato što želim da dođem do uzroka rata. Evo sad, kad razmišljamo o tome da li nam je treći svjetski rat
bliži ili dalje, napisao sam jedno poglavlje u knjizi o tome. I tu sam najviše objasnio ovom našem području, vidite recimo kako su. Možda je zanimljivo baš da čujete šta mislimo o nama na Balkanu. Balkan više ne gori, ali granice još nisu stabilizovane. Svet kao da čeka balkanski raspad. Ne bi li nastavio sa svojim ishodskim razračunavanjem. Balkanska rulja je u mentalnom rasulu. Ciljevi bosanskih muslimana, koji ne znaju kako se zovu, možda su nekad na trenutak bili Bošnjaci, još nisu ostvareni. Znači mi dobro ovako skrljava, znači može neko da dođe da to uradi meni. Bošnjaci, a mazite, meni su roditelji odande, majka Ličanka, otac Bosana, nikad nisu bili Bošnjaci u skorije vreme. Ali su nekad, možda spominjati kao Bošnjaci, sad su se oni toga setili. Čak su zaboravili na Bogumila, ali nevažno je. Dakle, definitivno, oni ni svoje ime ne znaju. Hrvati. Tu su jako zanimljivi. Hrvati koje su tako nazvali Josip Štadler, Josip Štrosmer, posle stvaranja hiljadugodišnjeg sna, računaju na mini hladni rat sa Srbima. Najbolje znaju da svakodnevno mrze Srbe, a ne znaju zašto to čine prema narodu iz kojeg su potekli i kojim je povremeno donosio slobodu. Mislite vi šta se to dogodilo sa našim delom? Znači, ne kažem svi. Morate da znate da su postojali i Hrvati. Ali da ovi Hrvati o kojima mi govorimo nemaju veze sa tim Hrvatima. Dakle, ti Hrvati koji su nekad postojali, oni su gore u Pomorju, oni i govore drugačije, ali ovi su nastali tek od 1840. pa na ovamo, kada su se preimenovali, znači kada su uzeli srpski jezik kao svoj. Znači, definitivno treba znati da kako su nastali Hrvati pokatoličavanjem Srba. Vi mislite da je moguće da su oni toliko izluđeni da ne uče svoju istoriju, da ne znaju da su postali i kako su postali, jer imate istorijske dokumente o tome, imate kako su nastali. Ima dokaza da je u Zagrebu da su živjeli samo Slovenci i Srbi, ne Hrvati, a da je recimo ova dvojica Isusovaca ili jezuite, kako god ih nazvali, ta dvojica, imamo Josipa koliko hoćete, pa čak i Josip Broz je odradio svoje. Znači, svi ti Josipi su zapravo uradili to da Srbi, pokatoličeni Srbi, jednog momenta postanu Hrvati. I to odlukama. Verovatno znate da je 1899. godine u Dubrovniku da su se, recimo, Srbi pisalo je pokatoličeni Srbi. Znači, jednostavno u njihovom kalendaru možete pronaći kao dokument o katoličnoj Srbi, jednostavno su znali ko govori srpske, ko piše Čirilicu. Sve se to znalo pre stotina godina. A sada oni ne znaju. Inače, biser, dvostruki doktor nauka, bila je žena da kupi moje knjige na Zelenom vencu. Ja je potpisujem, ona kaže, što bi toliko se nacionalistički ponaša, kažem, na osnovu čega mislite, pa kaže, sve vam je u Čirilici. Mi imamo 2% napisa u Čirilici. Pa kaže, evo, svi su autobuse, pa kaže, me to jesu autobuse, ali to nije dovoljno. Cela nam je Knez Mihajlova ulica, 2% imamo Čirilice, Knez Mihajlova. Lakše im nam pišu i latinicu, pa nama u pekarama kifle pišu latinicom, dobro, ne pišu na engleskom, ali ne pišu Čirilicom. Ovde po restoranima ja ih pitam, a što ne napišete? Napišite prvo Čirilicu, pa napišite i latinicu, pa ako treba i na engleskom. A prvo napišite na svom pismu. U samom slučaju, rat se odvija u svim tim. Znači, mrze Srbe, šta im to treba? Šipetari nastavljaju austrougarsku ideju da ni po koju cenu ne dozvole mir na Balkanu. Nastali su krajem i krahom Austro-Ugrske. Politički su nastali. Da li je moguće da oni ne uče to kako su nastali?
A ovo priča o ilirima, ne znam šta im pada napad. Znači, prosto je strašno, patite, ta istina ili neistina, odnosno te laži su opasne za svet i one izazivaju, oni su uzroci rata. Znači, mi nismo sigurni šta će biti sa nama zašto svi lažu. Znači, svi lažu svoje. I onda kako ćemo se voleti ako mrzimo jedni drugi i lažimo jedni drugi. Ispostavlja se da je rat protiv Srba na Balkanu neprestan. Mnogima odgovara da su u rat protiv Srba ugrade i rat protiv hrišćanstva, Slovena, Pravoslavlja i Svetoslavlja, ali istorija potvrđuje da je samo rat protiv Srba i Rusa neprestan. Pritom stalno se prenebregava istina da je reč o istom narodu, koji ima istu kulturu, iste običaje, isti jezik i pismo. Kada bi se cilj ratova sveo na uništavanje ruskog naroda, oteklo pre nekoliko desetina milenijuma u Podunavlju, u blizini Vinče i Lepenskog Vira, mnogo toga u vezi sa uzrocima ratova bilo bi jasnije. Za Srbe i Ruse Treći svetski rat već traje. Ovo kad pričam Srbi i Rusi, i naravno mnogi ljudi i oni koji nas mrze znaju tu istinu, to je potpuno istina. Znači, to što je istorija uradila, vreme je što je uradila, što mi sad govorimo neke reči različite, vi ne možete da verite koliko malo reči ko zna ruski jezik, koliko malo reči su različite. Pa kad mi imamo sa Bengali jezikom 20%, znači sa sanskrtom u Indiji imamo 20%, to su dokazali, recimo unuka Rabindranata Tagore je filolog, doktor nauka filologije koja je dokazala da ima 20% srpskih reči u Indiji. Vama je to normalno? Pa nije normalno, ali ako se ne zna istorija, ali ako se zna onda je normalno. Znači, tačno kako su pre 3.500 godina Rusi otišli iz ovog područja koje sam rekao, znači iz Vinčanskog tog područja u Rusku Neziju, a onda na sever Indije, pa kako je napravljen ceo krug preko ovog Irana. I vidite, kada poznate malo kulturu, sve to uništava Zapad, sad uništava tu kulturu. Gde su ušli? Šta su uradili u Iraku? Poništili su istoriju. A mi smo učili da je to izvorište i kulture i religije, svetske religije. Šta su tamo uništavali? Šta su sad u Siriji radili? To je to zločin protiv kulture i civilizacije. E sad dolazi ovo, što zbog čega smo ovde, ovo sam sve ovako. Nije mi moralo. Nije mi moralo. Ako sam se uverio, znači, da rat je neprestano trajao, onda sad tumačim uzroke. Znači, meni je bio cilj da napišem knjigu zašto ljudi ratuju. Znači, da mi obični ljudi razmišljamo o tome zašto ratujemo. Ako razmišljamo zašto ratujemo, onda ćemo nešto promeniti, a možemo da menjamo samo sebe, nikom drugom. Sa kojom se može napraviti matrica sa svim mogućim varijantama u kojoj je sigurno da postoje verujući nacionalisti, pazite pažljivo. Verujući antinacionalisti, verujući internacionalisti, verujući nadnacionalisti, verujući antinacionalisti, ateisti nacionalisti, ateisti anacionalisti, ateisti internacionalisti, ateisti nadnacionalisti, ateisti antinacionalisti. Ja kad neko priča, znači ovako kad razgovara, pa kaže mi, ja odmah pitam koji smo to mi. Znači, mnogo je važno definisati, bilo kada je razgovor, dva čoveka moraju da se sporazumeju. Mi inače teško možemo da se sporazumemo, imamo svi različite informacije. Ali, kad neko kaže mi, kad ja kažem mi, ja mislim na Srbe. Nemojte, ništa ne želim ni pozitivno, ni negativno. Ja kažem mi za Srbe. I naravno, tu smo dobili batina koliko hoćeš. Možda smo pametni, imamo o čemu da mislimo šta to sve što ne volje ko naš, ne volje ko naš, šta treba da radimo sa sobom i predsobom. Nešto, moramo nešto da uradimo. Da li se?
imate recimo antinacionalisti, to su ovi iz nevladinih organizacija, primjer radi, neka bude Jelena Milić. Znači, ona mrzi Srbi. Znači, pa imate njih koji su i bile i Soljan Biserko. Oni iskreno mrze, znači, oni govore protiv nacionalizma. A nacionalizam nije nikakav fenomen koji može da dobije pretnak plus minus. Nacionalizam znači da čovjek voli svoje. To ne znači da mrzi druge. Vešovinizam može da bude nešto što je negativno. A da ne pričamo o nacizmu. Ali u svakom slučaju, nacionalizam nije negativan. A kad ti neko kaže, on je nacionalista i time zvete neku etiketu i svi misle ko je ovo nešto negativno. Jer taj naglasak već može da bude. To je. Mira Marković, pokojna, je bila internacionalista. Znači, ona kad kaže mi, ona misli na komuniste. Znači, vidite, po tim mi, moje mi i njeno mi nije isto. To je jako važno razlikovati da bi vidjeli koliko je to složen svet. Znači, mi smo svi različni. Jako ta razlika nas dovodi dotle da je nemoguće da mislimo isto. Osnovni uzrok svih sukoba i nerazumevanja jeste svakovrsna i svakolika različitost ljudi. Posebno u posjedovanju potpuno različitih informacija. Dakle, nemoguće je da se mi slažemo jer svi imamo različite informacije. Ja sam to ovde već i govorio. Znači, definitivno, ne postoje dve osobe u kosmosu koje imaju iste informacije. Kako ćete da se razumete? Znači, nesaglasje između dve osobe, nesporazumije, su isključivo zbog informacija. Znači, nema odnosa tela fizičkog, nema odnosa energija naših životnih. Postoji samo odnos duša koje su različito informisane. I nemoguće je da mi na osnovu različitih informacija ne budemo u nekakvom bilo kakvom sukobu, znači od nesaglasja preko nesporazuma pa do sukoba i do rata. I tako da razlika u religijama, recimo, je jedan od osnovnih uzroka ratova. Jer mi smo baš potpuno različni. Pritom, ukoliko postojanje Boga, tvorca svega postojećeg, nesporno. Nesporno je i to da je čovek stvoren da bude ratoboran, a zemlja da bude planeta rata u fizičkoj sferi. Ratobornost je kriva raznolikost, a ona je suština Božja stvorena. E, sad bi neko rekao, vidite tu, sad si rekao nešto protiv Boga. Ne. Mi smo napravljeni takvi. Znači, nismo mi smo napravljeni kao organizmi koji ne mogu da imaju iste informacije. Što znači da odmah možemo da pomislimo da taj koji nas je stvorio, kako god on izgledao, on je hteo da mi imamo različite informacije. Jer da nije hteo, to znači da on nije pametan. Nije domislio tu svoju priču. Ali ja sam siguran da je on pametan. Sad pričam, znači govorimo ono uslovno. Ako verujemo u Boga, odnosno tvorca svega postojećeg, tvorca svih stvorenja i svega što postoji, onda on hteo da mi budemo različiti. I zato se kaže da ne postoji ništa isto. Govori se o tome da smo svi unikati i sve je tačno. Znači, ništa ne postoji isto. I toga smo svi po analogiji svesni. Znači, čak da ne idemo u školu, ništa ne postoji isto. Kad ništa ne postoji isto, to znači da je tvorac to hteo. E sad se postavlja pitanje zašto je to hteo. Tu počinju sve ove priče u kojoj ja već 20 godina radim kad mislim o mislima, jer je činjenica da hoće da nas osvesti. A to se samo radi kroz sukobe. Nemate šansu da drugačiji način se osvestite osim kroz sukob. Znači, ako imate, što više imate izazova i iskušenja, imate veću šansu da se duševno dignete
na više nivo. Vrlo je jednostavno život. Mi smo svi jedni drugim iskušeni. Ja imam bračnog druga, 43 godine, jedan drug, svaki dan. Svaki, znači, tu ne, pa nema, znači, svaku trenutka. Znači, svaka rečenica koja je izgovorena, ona mora da dođe do nekog saglasja, inače nema brat u porodici. Pričam koliko, to je istina i to je jako važno da se shvati čovek kao univerzalni faktor rata. Znači, on mora da ratuje. I mi smo ratoborni. E sad vidite koliko je zanimljivo ovo, ja sam to rekao, to mi, mnogo mi drago kad sam radio ove matrice. Prvo sam učio Isaka, diže se u ovoj teoriju organizacije, pa mi smo to prihvatili, pa Isak Adižes je napravio oblik, ja sam dodao dva, evo, integrator, vizionar, organizator, stručnjak i administrator, pet tipova ličnosti. To se uči u teoriji organizacije. Ali zaboravio naše vojne, logističari i bezbednje, pa ne može, nijedna organizacija ne može da funkcioniše, da nema nekog ko snabdeva i nekoga ko obezbeđuje. Ovih tip, pet tipova ličnosti su teorije organizacije i dalje važne. I Mintzberg to govori, a diže. Oni toliko znaju organizaciju da leče organizaciju. Ako IBM ima problem, oni pozovu ljude tog tipa ili tog znanja koje ima Isak Adižes. Ali vidite, najmanje 15 vrsta inteligencije. A mi imamo samo, jednu ovaj, ajde kažem, kontrolišemo ili inteligenciju na osnovu jedne vrste određujemo i to je onaj čuveni koeficijent inteligencije. A to je snalaženje prostora. A sad možete zamisliti recimo Nikola Tesla, da li bi on mogu da komponuje ko Beethoven? Naravno da ne. Ni obrnuto, ne važno. Beethoven ne bi nikad mogo nešto da uredi što je Nikola Tesla. Možete da zamislite recimo nekog Ruđera Boškovića sa njegovim znanjem ili nekoga koji je, neka bude Novak Đoković. Ili recimo imate Memedovića tamo, čovjeka koji poznaje na svetu životinske. Ili osobe kao Anna Mandelbach koja razgovara sa životinjama, mislim. Dakle, sve su to različite vrste inteligencije. I sad te napravite tu matricu, vidite da je to 105 vrsta ličnosti. Vi mislite da oni mogu da se sporazumevaju? Naravno da ne mogu. A to što ne mogu da se sporazumevaju, govori o tome da postoji uzrok sukoba. Čak se mi međusobno i ne poštujemo, a sad dalje nema. Evo ideologije. Neće, ovo će da preskačem, jer to najviše znam. Velika Britanija je, kako kaže pojedini slobodumni analitičari, slučajno priznala i otkrila zašto Zapad želi da uništi i osvoji Rusiju. U stvari, urednik uticajnog britanskog magazina Economist, Edward Lukac, za ništa manju uticajni britanski list Times, naveo je često ponavljeni stav anglosaksonaca, da se privreda Rusije temelji na nepoštenim prihodima od vađenja i prodaje prirodnih resursa. Jer vi verujete da oni to stalno govore? Oni su opsednuti time da Rusija treba da se opljačka, napadne, da se otmu ti resursi jer su to planetarni resursi. Ja ne znam da će to do mog brata da dođe, ja sam već nekoliko puta rekao. Moj brat isto misli da nafta je svih nas na planeti, a da Amerikanci kad napadu Irak, recimo, ili Kuvajt, jer da oni imaju pravo da uradi, jer je tu u ime svih nas. Mislim da je prosto ne može. Tako, u takvom mi se to živi. Da, to što su oni tako zamislili je jako opasno, jer Rusi naravno neće dozvoliti da tako lako uzmu ono što oni imaju, a tamo nema, tamo imate sve ovo što smeta Zapadu i plus dragu kamenja mnogo više nego što mogu da prepostavljaju na Zapadu, a sve su već osvojili, samo im fali to što ima u Rusiji, Kini, Iranu,
Znači to malo još zemalja na istoku. I oni misle da to mogu da reše tako što će osvojiti svet dolarom i preuzeti preostale planetarne resurse, što znači da nam rat ovaj, ne ginu u toj sferi. Dakle, ovo su podloge koja vi možda i znate, neko zna, neko ne zna, da li si čime se bavi. Takva ideologija se može ostvariti samo ratom, oduzimanje i otimanje teritorije i prirodnih bogatstva od Rusije je proces koji podrazumeva fizičko uništenje ili ekonomsko i svako drugo porobljavanje ruskog stanovništva, uz prenebregavanje bilo kakvog pravnog ili diplomatskog dijaloga. U ostalom, administracija Sjedinjenih Država uništava Ukrajinu radi uništavanja Rusije. No, izgleda da je došlo i do problema. Naime, Ukrajinci nisu odradili sve kako je zamišljeno u Vašingtonu, ne pružaju odgovarajući otpor Rusije, a Rusija je uspjela da očuva suverenitet i svoje resurse i vidjeli ste da su međuvremeno pojačala. Ovo je zanimljivo poglavlje kad budete, najviše ko bude to čitao, kako legende utiču, a mi imamo svoj mit, mislim da ne pričamo o srpskim mitovima, legendama, neke su od njih i poznate u svetu, i ovde sam spominjao neke koji se uče, recimo, u arapskim zemljama imamo dve zanimljive, a to je u znoju lika svog, znači o Bogu koji je svratio na naše područje i da se odmori među Srbima, a to uče Englezi, da znate, uče engleske deca, engleski jezik sa tim našim mitom. Mi imamo čuveni mit, kažu Englezi, da smo mi izmislili potop, da je potop srpski mit. Neću ulaziti ovo što sam ovde objašnjao u knjizi je vezano za Izidu kao simbol tamnih sila i budući da i dalje se ratuje između svetlih i tamnih sila, da znate da sam i taj fenomen objašnjavao tajne svetle sile, jer mi se uvek opredelimo za svetle sile, ali činjenica da je to isto vrsta rata. Jedino nije sporno da destruktivci postoje, da se mogu zvati i tamna sila i savršeno zlo, te da je i 21. vek samo jedan delić svevremenog sukoba svetlih i tamnih sila. Često kada ne govorimo argumentima o ratovanju, onda uđemo u ove sfere koje izgledaju dosta mistično, ali je činjenica da smo spremni da etiketiramo ono sve što nam se ne dopada. Različito informisanje u različitim društvima, narodima i državama omogućava širenje lažnih informacija i širenje mržnje koje su u nekim skupovima gaji vekovima, tu pošto imamo svoje prijatelje. Egoizam i posesivnost. Pazite, oni se, mi učimo decu da budu egoisti. Čim se ispili, što bi rekli, još nije stalo na noge, već mu objašnjamo da su to njegove igračke i on posle počne da plače ako mu neko uzme igračku. Znači ti mu kažeš to je tvoje i on već zna šta je njegovo, šta nije njegovo i od malih nogu ga učite da bude egoista. Od tih prvih igračaka. Kasnije ta izgrađena osobina više te podrazumeva borbu za svoje i tuđe. I mi uvek kažemo ovo je naše, ovo je moje. A vidite, došli smo u 21. vek gde nam deca odlaze po celom svetu i konačno to se gubi kao neka osobina ličnosti koja je jako opasna. A egoizam i ego su inače jako opasni za ličnost, uopšte za dušu. Znači, taj egoizam je zapravo cilj na neki način. Mi treba, ukoliko hoćemo da se dignemo na viši duševni nivo, da se izborimo sa svojim egom. Da ga poništimo. Mnogi su skloni da optuže žene za pojedine ratove kao predmet rata, pritom ključno su odgovorne za vaspitanje muškaraca. Sećate se da su još stari Grci imali drame vezane zato kad se žene skupe, muškarci i bratovi, one se skupe i hoće da uskrate muškarcima neke stvari da bi oni se vratili kući.
mislim, da utiče na njih. Ali je činjenica da ovo, da su žene odgovorne za vaspitanje muškaraca, je jako važno, jer to kako to dete kad formirate, šta mu govorite, majke uče dete i kulturi, i jeziku, i moralu, i tome šta je duša, trebao bi da ga nauče da ne treba da krlja sve pred sobom i da uništeva, da otima, da ubija, mogu da li se žena kako vas pitaju muškarca. U svim fazama, znači od malih nogu na dalje. Svrstavanje i opredeljivanje izaziva međuljudska trvenja na svim nivoima. Sve jedno je da li su se ljudi svrstali u partije, pokrete, sekte, religije, narode, države, agencije, navijače, klubove, vojske, organizacije, lige, lože. Mi volimo da povodljivi smo, to je jedna osobina čoveka, povodljiv je, ti mu nešto prikažeš, on ode. Dopadne mu se nešto, on ode. Bez ikakvog znanja o tome. Mnogi se zrstaju iza zastava koje ne poznaju. Ne znaju jednostavno, for me. Thank you. Što kažu Srbija. Ovo je jako važno to, što čovek je sklon opredeljivanju. Ja sam imao situaciju da znam, recimo, različite simbole. I sad nose na zastavi simbola, ne znaju, ne znaju šta im je to na zastavi. Či jednostavno se svrstaju, a ne pitaju otkud tu i što bi on stavio za toga. Možda će ovo izgledati kao dnevna politika. Jednom sam bio kod radikala da im dam svoje tekstove, zamolili su me, Šešelj je bio u zatvoru i zamolili su me moje tekstove u Vatikanu. Ovde treba da bude njegov odbrana zasluga na tome da je Vatikan dosta utiče na to da budemo u ratu. Ja im odnese puno kesu knjiga i to su oni kopirali i ja sam rekao da ja nikad ne bi se svrstao iza Šešelja. To je zapravo od prilike bilo i, ajde kažem, šamar tim ljudima koji su tada bili, kada je bila tu njegova sekretarica, bio je sad onaj pokojni njegov pravnik. I Aleksandar Vučić, njih troje. Ja kažem, nikad ne bi stao iza Šešelja. Zašto? Zašto? To je svrstavanje. Vi ako hoćete da se svrstate, mora taj ispred vas da bude bolji od vas. Ako nije bolje od vas, to je potpuno besmisleno. Znači, morate da imate vođu i da pristanete na to da vas neko vodi. Nisam pristao ni u jednu partiju da uđem samo zbog toga što znam da je tamo neko šef. Što bih rekao, morao bih da mislim mozgom pretpostavljeno. 40 godina mi koji smo bili vojci smo mislili mozgom pretpostavljeno. Znači, ne možeš da misliš što je mozgom. Sve je proceduralno kako treba, ali tebi komandant kaže to trebaš da uradiš, ti sad naravno možeš da kažeš da nećeš, ali se znaju posljedice, znaju se tačno koliko to košta. Prema tome, ova svrstavanja su uzrok ratova. Zato što se vidite kako se oni lepo rasporede i posle se međusobno mrze, kaže oni tamo ne valjaju, oni valjaju, mi smo bolji, mi smo gori i tako. Vaspitanje i obrazovanje, odnosno usvojeni društveni obrasci ili obrazac zasnovan na nauci i religiji određenog područja. Retko ko je spreman da se odrekne naučenog pogleda na svet. Možete se zamisliti od mene da ja sad odem u Hrvatskoj i njima kažem, vi niste ošto u pravu, šta vam pada na pamet, vi ne znate to, vi ne znate. Meni se desilo, ja mislim u Apatinu da sam održao predavanje u kome sam, bilo je Hrvata u sali, ja kažem, evo ko zna jednu knjigu na hrvatskom jeziku pre 1840. Samo jednu, za 1000 godina. 840. 1840. Samo jednu knjigu na hrvatskom jeziku. Sa hrvatskim pismom. Što se niko ne digne. A sad ako vi to kažete njima, vi ćete ih povrediti. Ali što si o tome, ne bih povredio kad bi, isto kao što nas, mi lažnu istoriju, sad ne pričamo o tome,
nas lažu sve vreme. Naši istoričari imaju najmanje 6 istina. Vi u stvari ne znate šta je istina. I ne znate uopšte od kad je šta počelo. I ne znate kad su glosatori i logografi počeli da menjaju istoriju i da prilagođavaju svojim interesima. Ništa ne znate. Zato kažu ono, pobednici pišu istoriju. Pazite koliko je to. Pa samo to da je istina da pobednici pišu istoriju i da niko među vremena ništa nije radio kao car što radi istoričari, bilo bi opasno za budućnost ljudskog roda. Nasleđena kultura. Kad je promjena kulturnog obrasca pozitivna u odnosu na razvoj ljudskog društva i zajednice sa kojima se često sarađuje, ali se dešava da se i kultura menja nasilno u skladu sa interesima onih koji trenutno vladaju. Ceo 20. vek i na početku 21. veka na udaru su pravoslavci, Rusi i Srbi. Rečeno je da je razlog napada fizički zbog prostora i ekoloških resursa. Međutim, globalisti nastoje da im izmene svest po svaku cenu. Drugo puta ste čuli našeg predsednika da kaže treba menjati svest Srba. Ne kaže celog, ne kaže građana Srbije. Srbin kaže treba menjati svest Srba. Kaže, direktno utiče na ono što je najvažnije. Ne postoji iznad svesti. Znači, sada ne citiram Gurdjieva ili Ostvenskog. Ne postoji. Prvo, mi nemamo svest. Znači, mi smo se digli, dosegli taj nivo da možemo da kažemo da smo svesni. Ali, pazite, rade nam na tome da se unesvetimo i dalje, da budemo još manje svesni. Istorija ima posebnu ulogu kada su u pitanju uzroci ratova, osveta i odmaz da mogu i ne moraju da imaju zasnovost, kada se pozna istorija može se predvidjeti ko bi kome mogu da se osvete. A vi sad možete da zamislite recimo šta su Amerikanci uradili Indijancima, pa šta su uradili u Hirošimi, ako je to istina. Ako mi takve stvari zapišemo u istoriju, mislim da taj narod nema stalnu svest o tome šta mu se dogodio i ne želi jednog momenta da nešto uradi, nekad bilo kad. Ja sam ovim najsrećnim štifetarima govorio, pa nemojte da sabijete stalno tu oprugu. Jer pazite, kad sabijete oprugu, onda će kad da bi odskočio. Ne možete vi da držite stalno s istim pritiskom nešto na... Nećete uvek imati istu snagu. Možda sad imate snagu, ali to ne znači da će imati sledeća vaša generacija. Ako nas budu, nama oteli Kosovo i Metohiju i eventualno i potpisali i bespravno to uradili, znači van međunarodnog prava, to ne znači da mi nećemo učiti svoju decu da je to Kosovo oteto, da je to urađeno pod prisilom, da sve što se potpiše pod prisilom nije pravno valjano itd. Znači to se tako ne radi. Ali zato su meni je bilo simpatično, kad pomislim na odmah, uvek se setim Sjedinjenih Američkih Država. Oni su znali da ubijaju ljude zašto su nešto ružno rekli o predsedniku SAD-a. Između ostalog, Saddam Hussein je između ostalog i zbog toga proganje. Pa kao što su stradali svi ovi koji su napravili lažno snimanje na mesec. Ubijali su sve te ljude koji su snimali lažno snimanje na mesec. Pa su poubijali Amerikanci sve naučnike koji su radili na nekim projektima. Čak sam molio, nešto sam Goranu Marjanoviću kad je nešto radio, pa rekao kako je to dobar aparat i na kojoj frekvenciji radi. Kaže, nemojte me hvaliti, pa prvo će naši neprijatelji da prate i pratit će sve dok ne saznaju informacije koje su im potrebne. A vidite ovo, to je ovde sam predao. Milka se seća verovatno predavanju načinu iskrene. Način iskrene naučno dokaza bi uzelo kratko. Unošenje u organizam hrane životinskog porekla deluje kao logičan povod za ubijanje, viceverje, agresivnost, nehumanost, zločin, bolest, poremećen odnos prema stvarnosti, bezdušnost. Čime se uslovljava rat na zemlji. Vidite koliko je to grubo rečeno, strašno je to da verite. Ali kad je ovo analizirali,
Ljudi koji su spremni da ubiju, evo recimo, reći ću samo jedan primjer da ne idem. Da ubijete tele koje se odvaja od majke, a majka plače, ona svesna, znači nije glupa, zato što ima dušu, ima mozak, ima srce. Kogod ima mozak i srce, da ima dušu. Onda ima emocija. Majka na svoj način plače. Govorimo o kravi. I vi to tele odete i koljete ga. Ne sad ga koljete, nego ga na najbezdušniji način. Znači, oni izmakne im nekad. Prikolju ga, pa ga ponovo kolju. Pa se muče, ponovo cići se. Znači, definitivno, sve je to. Sve je tu isto. I vi takav čovek na ovoj planeti, pre otprilike 10.000 godina, su prvi Kurdi počeli da gaje ovce da bi ih klali. Pre toga nije niko nijednu životinju zašao. 10.000 godina traje ovo ubijanje. A kad smo mi došli dotle da unapred nekoga gajimo da bi ga ubili. I došli smo dotle da ubijamo i kućne ljubimce. Kinezima svaka čast. Ja moram da čuvam moju mačku, imam mačku i samo pazim da nema neki Kinez ubijen. Mnogo je slatko. Idemo dalje. Posebno kada se zna koliko je umna bakterija. Jedna od najjednostavnijih ćelija. Može se zaključiti šta se čini ljudskim bićima prepunim umnih bakterija, odnosno ćelija, koje se međusobno proglašavaju za neprijateljske organizme. Znači, pazite, ćelije komuniciraju međusobno. Razmenjuju informacije međusobno. Njihov jezik je otprilike neka vrsta pištanja. Sve je to snimljeno, naučnici su to snimljeno. Te bakterije koje spominjem, naučnici su dokazali da bakteriju ne možete prevariti. Ako ubacite otrov, nema šanse da ga uzme. Šta god ubacite u ćeliju, što nju hrani, ona će uzeti. Bakterije su naše bakterije. Virusi su naši virusi. Sve bakterije koje nisu naše su opasne po našoj organizmu. To su te koje su ubačene ili koje smo uzeli na neki. Svi virusi koji nisu naši su opasni za našu organizmu. A veštački nam ubacuju viruse. U vakcinaciju. Ne znam gde su ti lekari koji ovakvima sude. Osnovi svih sukoba je i duševna razlika među polovima. Ženski i muški pol svojim duševnom suštinom izazivaju planetarni antagonizam. Njihovo nesaglasje stvara mir, njihovo saglasje stvara mir, a nesaglasje izaziva sve vrste nesporazuma i sukoba. Muški i ženski mozak su različni i međusobno neshvatni. Znači, kada se pomirimo sa tom mislim, kada shvatimo da su nam mozgovi različni, da postoji muški i ženski mozak, počet ćemo da uvažavamo jedne druge. Znači, mi nećemo osuđivati jedne druge, nego ćemo se dogovarati oko toga, dobro, pa šta sad ti misliš, što ti? Ima divna knjiga, ja sam tri knjige preporučivao uvek u ovoj oblasti. Jedna se zove Ti i ja. To je napisao naš psiholog Toševski. Jedna se zove Na drugi pol, a jedna je najpopularnija, napisao Bračni par, zove se Zašto muškarci ne slušaju, a žene drže mapu naopako. Otprilike. Ima još jedna. Sad, muškarci stvarno ne slušaju, mi smo svesni toga, a žene nikako da prihvate to da ih mi ne slušamo. A to zašto ne slušaju, to je sve obješeno. Fantastično. To ono kad ja stavim to im pred frižiderom i pitam ženu gde se nalazi kiselo mleko, ona kaže tu ti ispred nosa. Uđem u špajz, gde je flaša nečega ispred nosa, a ispred mene 500 flaša. Ono, Bircas kod pameti glavu. Ne mogu da pomislim šta mi je, kako me je orijentisalo, ništa ne znam.
Znači, to je jako važno, znate da je nemoguće očekivati neku sadosiju među nama. Važan izvor ratova je jezuitsko-vavilonsko-mormonski sistem u kojem dominira mamonizam, budući da se sve može kupiti novcem, čak i ljudska duša. Evo, kupuju ljudi. Ljude. Istina je da je elita prepuna psihopata, na što ukazuje stanje čovečanstva na početku 21. veka. Ovo sa psihopatama ja vas prepuštam vama da znate da je 99,5% političara svrstano u psihopate. Američki, naravno da bi to kod nas. Ne, to kod nas ne može da bude, naši su svi političari geni. I nisu samo ljudi, i ne gledaju se ogledalo, to im nije važno. Svi umni ljudi shvataju da kosmička harmonija podrazumeva saživot svega postojećeg i da čovek kao biće koje posjeduje svest, sposobnost da govori, imenuje i stvara, mora da poštuje, vodi i neguje prirodu jer od nje zavisi. Nije sporno da na zemlji minerali, biljke, insekti, životinje i ljudi imaju svrhu postojanja. To je zaključeno na osnovu analogije, metoda koja je dostupna jedino ljudima. U poslednje vreme sve više naučnih radova ukazuje na umnost svega postojećeg. To bi trebalo da znači da su umni i minerali, biljke i insekti, a kamoli životinje i čovjek. Budući da su životne reakcije kod biljaka iste kao i kod čoveka, čovek može iz iskustva biljaka mnogo da nauči. Za početak treba da shvati ko sve ima dušu. I neću. Reći ću vam ovako. Postoje knjige poput naslova Šta biljke znaju. Pročitajte šta biljke znaju. A onda po analogiji zaključite ako to biljke znaju i kao imaju svoj svet, ako razmenjuju informacije, ako se međusobno čuvaju, ako dogovaraju se, ako one to sve, šta onda to rade životinje? I onda se prema životinjama ponašajte onako kako oni to zaslužuju. E, sad vidite ovo, religijske laži. Ja kad bi mogao stavim ovde sve sveštenike, sve ove ljude iz svih religije koje predstavljaju religiju, i da samo poslušaju taj deo, ja sam izvadio citate iz njihovih knjiga. Ne zna se ko koga više mrzi. A koliko je to opasno? Evo vidjet ćete, samo kratko je ovo, nije, brzo ću i čitati. Knjizi Johna Cornwella pod naslovom Hitlerov papa, tajna istorija pape Pija 12. objavljeno je sledeće. Sveti Jovan Hrizostom je napisao: sinagoga je javna kuća, mesto za sakrivanje nečistih životinja. Nikada se ni jedan jevrin nije volio Bogu. Oni su u vlasti demona. Zatim, drugi citat. Na prvom Nikejskom saboru 325. godine car Konstantin je izjavio: nemojmo imati ništa zajedničko sa tim odvratnim jevrejskim narodom. Pazite šta govore hrišćani o jevrejima. A vidite, treba dodati i ovaj citat. Prema Franjevcima koji su sledili teologa Dansa Skotusa, jevreji su bili robovi po božanskoj odluci. I zašto ne još jedan citat? Prema shvatanjima papa, katolici, bez obzira kako su im teški greci, mogu biti sigurni da su deo naroda Božijeg, dok oni koji odbiju da se pokore papi, bez obzira kako dobri i pristojni bili, treba da se smatraju isključeni. To misle hrišćan. Jesam ja tu nešto pretkočio? Izvinjam se. Mora da ima još radi.
Nema. Ima jedna radnja. Još jedna. Sledeći bi trebalo. 30. Ne znam gde je. Ne, ne znam gde je. Ali onda ću da moram. Vreme, ovako. Sve stranice. A nije valjda prekrovno. To je jedan. To sam čitao. 30. A pre toga? Ne može pre toga. A to je, kako sam vidio, da... Ovo je bilo prvo, onda se ja preskočio ovaj deo. Izvinjam se, hrišćani, što su tako bili nezgodni. A sad vidite, ovo je jako zanimljivo. Samo muslimani koji okrvave ruke u borbi protiv nevernika mogu da prođu Alahov test. Muslimanima, onim posvećenim, je jedino dozvoljeno da jedni druge tretiraju podjednako, dok nevernici, niže razredna bića, i sa njima treba postupiti brutalno, to piše u Kuranu. Nevernici po njima su svi oni koji nisu islamisti. Ili ovo je zanimljiv pristup Jevreja. Bog je stvorio ne Jevreje, iako su oni ravni sa životinjama, i dao mi je čovečiji oblik, jer ne dolikuje Jevreju da bude služen od stoke. Zato ga služe životinje u čovečijem obliku. Piše gde na. Ne Jevrej je kao jedno pseto. Šta više, zapisi uče da se pseto ima više poštovati od ne Jevreja. Znate vi da smo mi imali u Srbiji Mojićev jedan čuveni sukob. On je taj sukob dobio jer je citirao Talmud. Sa sreće, višegodišnji proces je imao i Jevreji su ga obtužili i jedva je uspio da se izvuče, samo da što je citirao Talmud. A Talmud je citirao jer je sve to pisalo, tamo uspio je da dobije taj spor, ali Boga mi je jako velike probleme imao. E sad ja tvrdim da se sve ipak menja. Ukoliko se posle svega što se dogodilo od hladnog rata ne zna ko narušava evropsku bezbednost, stareći morima i okeanima oko Evrope i nadgleda Evropu iz kosmosa, satelitima i alacima, onda sve izgleda misteriozno i neshvatljivo. A treba da vam kažem kako se zovu. Na primjer, Sjedinjene Američke Države. Jer to piše ko nadgleda i koji su to sistemi, pa što se zna i kako im se zovu sistemi. Znači se i šta HARP može da radi. I mislim ko je, šta sve sad na ovoj planeti postoji da može da se kontroliši sve. Kreml je strahovao širenje NATO-a ka ruskim granicama, dok su u NATO-u zabrinuti zbog sve veće vezanosti Zapada za ruske energijske izvore. To je, to se sad događa. Najviše s kim imaju posla, na istoku su shvatili šta im se sprema. Toga su sklopljeni sporazumi između Rusije i Belorusije, zato i Rusije sa Kinom i Indijom, potom između Rusije, Kine, Kirgizije, Kazahstana, Tadžikistana i Uzbekistana. Rusija prioritetno prodaje oružje Kini i Indiji, a opredelila se i za pojačano iskopavanje zlata, što je pokazatelj da se priprema za eventualno Indiji i značajni sukob. Izrađuju se nove strategije, novi planovi odbrane, nova oružja. Tu smo i svedoci, gledali se parade, kako izgleda tamo ove parade u Moskvi, kako izgleda onaj čak i u praksi, u Siriji upotrebljeno oružje, kako su se igrali sa američkim marincima u Crnom moru i tako dalje. Možda će se potvrditi već pomenuta u Vašingtonu neželjena prognoza Andrewa Marshalla. On je rekao, ne treba biti previše siguran da će Amerika svoje mesto na najvišoj tehnološkoj lestici i globalnu dominaciju zadržati u Vestnome. Moguće je da će se sjenamiške države same potopiti. SFR i Jugoslaviju su smatrali veštačkom tvorevinom, a šta su onda Sjedinjene države i Evropska unija? O novom odnosu između Sjedinjenih država i Rusije mnogo ukazuje pojava izjava Roberta Rubina u ulozi sekretara američkog trezora. Naime,
On je 18. augusta 1938. pola veka posle direktive 21. rekao: sada kada su Rusi sami odlučili šta će da rade, na nama je da unapredimo njihovu reformu. Vašington neće napustiti Moskvu. Uostalom, to sada svi znaju. Zato je pred svetom novi hladni rat. Možete se potvrditi već pomenuti u Vašingtonu, ne želim, to sam rekao. Ali ovo, šta je ako promena samo novi ciklus? Tu nešto zaboravljamo. Znači, kad govorimo o ratovima, treba da znamo da postoje kosmički ciklusi. O kojima sam ja pisao u svojim knjigama. Dakle, definitivno može da se desi da ćemo ući u nove cikluse. Da ovo nije kraj. Znači, i najverovatnije nije kraj. Mnogi ljudi kad se plaše šta će se dogoditi i često me pozivaju, onda ja njima kažem, zaboravili ste na zakon, kosmički zakon kritične mase. Znači, velika je stvar, ukoliko se postigne taj zakon kritične mase, ja mislim da je to bolji ideja na rakonciju mene. Da, sigurno. Onda je moguće da se spasi svet zato što je dovoljno da se kupi dovoljan broj ljudi koji misle kao pravednici i mogu da spase ostatak sveta, jer zato nije potrebno mnogo ljudi, potrebno je kvadratni koren iz jedne novske populacije da se prepolarizuje misao čovečanstva i da oni ljudi koji misle mir mogu i da ga izazovu. Retki su ljudi koji ne znaju da žive na planeti rata, laži, mržnje, straha i neslobode. Još su ređi oni koji smatraju da na istoku cvetaju ruže, te da je čovek na istoku u blagostanju, bezbrižan i slobodan. Međutim, treba biti svestan sadašnjih mega tendencija. Očevidno je da je tehničko-tehnološki nadmoćnik zapad stigao do Balkana i još jednu pohodu na istok. Sve navedeno se upravo događa. Jedino nije jasno da li postoji neko ko će baš u ovom vremenu, prvi put u istoriji, korigovati događaje. Za sada Donald Trump i Vladimir Putin rade najbolje što znaju svoj posao. No, besprekorni rat sve približava novu ratu. I besprekoran rat približava novu ratu. On na funkcijama koje se nalaze, oni najbolje rade. Naš Vučić najbolje radi što on zna. On je... On samo ne zna da radi. Na običnim ljudima je da još jednom ne veruju da će se rat dogoditi, ustrepnju da će još jednom uprto s dobrim namerama i miroljubivosti učestvovati u njemu. Već se nameće sudbonosno pitanje: šta će svet kada isto pobedi? Hoće li čovjek konačno progledati i osvestiti se? Da li je pred čovjekom konačno novo zlatno doba? To je zapravo posljednja rečenica. Da vidim, još ima neku zaključku, ko znaš kako su pisali. S druge strane, sa novom tehnologijom proizvodi će biti dostupni svima, telo pokusno će najvjerojatnije biti unikatno i prilagođeno vlasniku doma. Naprimjer, ako se bude selio, neće biti potrebno za nošenje namještaja, ja se selio prenosno. Dovoljno je da ponese 3D štampač sa sobom dovoljnu količinu gradivnog materijala i da DVD ili flash memoriju sa digitalnim zapisima svi premete iz kuće i da napravi sebi ono što je potrebno. Dakle, mi ulazimo i u eru nanotehnologije koja će mnogo toga da izmeni u sferi ratova, to ne znači da neće pogoršati situaciju u svetu ako ovako budemo nastavili da mislimo kako mislimo. Veliki broj profesija će zbog ovoga nestati, ali će nastati nove profesije, fizički i ljudski rad će biti sveden skoro na nulu. U medicini i drugim gradima će se dogoditi tehnološki prevrat poput tsunamija. Životni vek će se produžiti. Šta će biti sa bezbednošću ako svaki sebe bude mogao da pravi oružje sa ovom tehnologijom prethodno? To je pitanje.
da li će ova tehnologija izazvati eksploziju gradnje pod zemljom, na zemlji, u vodi, u svemiru, kako će se sve to odraziti na čoveka, porodicu, narod, državu, da li će narod koji prvi krene u masivnu primjenu ove tehnologije za gospodariti drugim narodima. Je li opet? Koliko taj zaključuje dinu? Za sada izgleda da je nemoguće da se ljudi opsluže istim informacijama, jer su svi ljudi unikali. To znači da je prognoza budućeg vremena trenutno neprijatna, iako se čovječanstvo kroz osvješćenje postepeno približava novom zlatnom dobu. Neminovno postojanja kosmičkih ciklusa, ratove nije moguće dobiti, nameće se pitanje zašto ta istina ljudima ništa ne znači. Izuzetan značaj proučavanja dostignutog nivoa svesti i svesnosti može pomoći ljudskom rodu da shvati da su pred njim sve vreme bili, jesu i bit će izbori varijanti života i smrti. Slobodnu volju je moguće usmeriti ka miru, budući da je ovaj kaotični svet preko nedaća stvorio čovek. Čini se da arhetipski odabranim putem, prepunim fizičkih, energijskih, duševnih i duhovnih pretoka, samo osvešćen čovjek može da iskorači ka miru i novom zlatnom dobu. Opet zlatna doba. Ali vidite, to je kraj. Ja stvarno mislim da će biti zlatno doba. Mi stvarno sam optimista, ali moramo prvo da prođemo te faze progledati. Znači, ovo svi treba da znaju što vi znate. Moramo posle toga da se otreznimo. Znači, nije dovoljno progledati i gledati, nego dolazi faza trežnjenja gde smo ukapirali šta smo to videli i konačno to osvešćenje. Nijedna generacija pre nas nije imala tu sreću da žive u vremenu osvešćenja. Gde god gledate u istoriji, koliko god gledate daleko istoriju, vidjet ćete da smo mi prva generacija koja može da govori o tome, inače bi ja znao za to. Sad ću samo da prelazim da vidite koliko je zanimljiva literatura o tome. Vi ćete vidjeti i knjige. Znači ima dosta zanimljivih knjiga koje su vezane za ovo. One su sve sveže, nisu stare. Recimo ovo Dejane, da ćete naučiti šta na životinje mogu naučiti o duhovnosti, pazite, životinje i duhovnosti, ali možemo zamisliti. Ne možemo, zato što nemamo dovoljno znanja. I ovaj gospodin Steven Greer, Stevena istina, zabranjeno znanje, jako zanimljivo, o prisutu vanzemaljaca na planetu. Pa možete da sudite da li je u pravu ili nije. Pa sad to treba, znači... Ovo sam preskočio. Neću ni hvala više da vam kažem. Hvala vam. Pa pisalo je hvala na pažnju, a ja nisam došao. Znači, hvala na pažnji. A Mirka će da vam kaže kad su sledeće, znači dva priznavanja su vam držati, jednu klasifikaciju ratova koju nigde niste čuli, nigde ne možete da pročitate. Znači, ona je potpuna i obuhvaćene su sve četiri sfere ratova, i fizička, i energijska, duševna i duhovna. To nećete naučiti od vojnika, jer ovdje ne znaju što je duhovnost, u principu, malo ne zna. A ova druga je kako je moguće uticati na sistem. Jer mi sve vreme razmišljamo šta da radimo sa sistemom u kome se nalazimo, a znamo da je jedino promena sistema omogućava možda nešto da imamo bolji život nego što imamo. Što sam puta rekao, hvala na pažnji, samo jedno. Hvala vam.